ne samo nekoliko meseci, već ima više od godinu dana kako je ustanova kulture Vuk Stefanović Karadžić, koja je njen osnivač je postao grad Beograd i time je cijela ustanova dobila jedan snažan impuls, naravno čelu sa novim direktorom, sada već ne sasvim novim. Čitav niz programske aktivnosti na naše veliko zadovoljstvo se odvija ovde. Mnogi mladi ljudi dobiju šansu, jednostavno mogu da kažem da je ova ustanova posle nekoliko godina tako jedne krize, slobodno možemo reći, počela da živi novim snažnim životom i to je jedan lep primer kako u oblasti kulture sa novom energijom, novom organizacijom, novim savremenijim pristupom naše ustanove kulture mogu da funkcionišu kako doliko. Imamo jedan model, jedan uzor i mi ćemo nastojati naravno da takav model podstaknemo i u drugim sredinama, ne samo u Beogradu, i u Beogradu naravno, ali i u drugim sredinama, pogotovo u unutrašnjosti zemlje. U Srbiji ima mnogo gradova u kojima je kulturni život dosta vibrantan, ali mi je potreban novi impuls, nova energija, nova organizacija, svest u tome da o njima neko brine, da se ljudi u kulturi malo podstaknu, da rade kreativnije, da im se stvaraju bolji uslovi, tako da upravo ovo jeste jedan pozitivan primer i dobar obrazac.